Zadovoljni ishodom žreba da prvu utakmicu baraža za ulazak u Srpsku ligu Vojvodina igraju kao gosti u Banatskom Karlovcu protiv Proletera, fudbaleri Jedinstva na jednom od posljednjih treninga vredno su radili i ispunjavali zahtjeve trenera Dragana Macure kako bi što spremniji dočekali prvi meč. U ekipi vlada umereni optimizam s obzirom da se igra na terenu protivnika da je relativno nepoznat, ali svi veruju u dobar rezultat i konačan uspeh posle dve utakmice. Pa mi smo ovu, ajde kažemo uslovno rečeno, pauzu do baraža ovih 7 dana kao i pred svaku utakmicu napravili jedan mini ciklus u kome smo akcenat bacili na osveženju tima i na psihološku pripremu ekipe. Psihološku pripremu zbog toga što veliki deo ekipe nikad nije igrao ovakve utakmice i prvi osnovni zadatak je da bi ih postigli povoljan rezultat je da ekipu adekvatno pripremimo na ovaj psihološki napor koji im predstoji. Znači očekujemo jednu vatrenu atmosferu u gostima, imamo dovoljno informacija, znači očekujemo jedan pritisak, očekujemo pokušaj da se koliko fudbalskim toliko i onim, ajde kažemo pod znacima navoda, nefudbalskim sredstvima dođe do pozitivnog rezultata. Mi moramo tome da odolimo, mi smo ekipa koja gaji fudbal. Pokušat ćemo da igramo, ne odstupamo od naše taktike, znači gajimo na određen način igre i od toga nećemo odstupiti. Što se tiče zdravstvenog bultena, on je malo nepovoljan. Koga nema, bez njega se mora i može. Znači, još ćemo pogledati da li će Jovišić moći da brani, međutim, Vorkapić je tu da zauzme njegovo mesto. Šta je tu? Prvi čovjek stručnog štaba Jedinstva ističe da mu nije nepoznata snaga rivala i da je prikupio dovoljno informacija pred prvu utakmicu. Ne bih voleo da o tome pričam, ali prikupio sam određeni broj informacija, znači dosta dobro su skenirani. Ja sam igračima već ovih dana, tako svaki dan, po nekoliko informacija pokušao da ukažem na način na koji oni igraju. Znači ovaj kvalitet njihove ekipe nam je jako poznat. To je ekipa koja znači će pokušati uz onaj fudbalski kvalitet koji ima. Znači njihov osnovni kvalitet je znači ta motivacija, borba, srčanost, pokušaj da uz pritisak na svakom delu terena izađu kao pobednici, da nas ubacu u 16-terac i eventualno tamo sačekaju naše greške. Mi smo ekipa koja je u ovom prvenstvu pokazala da zna da odoli pritisku i kroz igru i kroz taktičku postavku. Jako nam je teško dati gol i ja ostaje mi samo da se nadam da ćemo igrači biti koncentrisani, dovoljno čvrsti i dovoljno hrabri da odole i ja očekujem povoljan ishod i u ovoj prvoj utakmici. Staru Pazovu je posle dugo vremena ponovo zahvatila fudbalska euforija i svi sa nestrpljenjem očekuju utakmice sa Proleterom. Veliki broj navijača je najavio odlazak sutra za Banatski Karlovac, a fudbalski klub Jedinstvo obaveštava sve da neće biti organizovanog odlaska na utakmicu. Također u Jedinstvu se već preduzimaju sve neophodne mere za revanš u subotu kako bi ovaj sportski događaj prošao u najboljem redu.